Ove nedelje takmičarski duh je dominirao. Vrati to pitanje, šta nema veze? Hoćeš da kažeš da si mi poklonio? Pazi, neću posumnjati da imaju odgovore. Napetost je rasla do samog kraja emisije. Ej, žica, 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 drma mi se kabanica. A onda je nastala potpuna euforija u studiju. Neočekivani obrt za kraj. Ja volim Srbiju.